Znači, svadba. Svadba. Znači, svadba. Svadba, udajem kćer! Udajem kćer! Majku vam jebem! Pilotičku! Udajem! Sergirajmo mužu. Znači, svadba. Neće više nikad, ajde. Slobodno. Ženom! Što? Ajde. Begem! Da ti je. Pa ne može to tako. Može tako. Prvo svadba. Ma šta svadba, nek idu deca kući, šta ima? Prvo svadba! Jo, zete, ali ću se najesti i napiti kod tebe sad. Pazi ovako. Smazdat ću 20 tanjira supa. Momena, da vidimo koliko šta košta. 10 šušlija belog i duplo više crvenog sosa. Crvenog sosa. 3 ćurke, 2 patke i ovna u trku. I ovana u trku pišem, dobro je. Poklaću! Poklaćeš. 2 stada ovaca i jednogodišnju proizvodnju živine i sve svinje koje stigne. 7 krupni komada bi će da ostaje, mislim. Popiću! Popit ćeš. Jednu omanju reku vina. Cirka 300 litra bi će dovoljno. Pa kad se naštrljekam kod tele. Da zgrabim pušku i da ubijem jedno 10-ak svatova. To se ne plaći, to u redu, mislim, dobro. Pazi, kod nas svadba koja prođe ispod 10-ak mrtvih, pa to nije svadba, to ti je, brate... Sviranje da bome, pa to ti kažem. To će košta ovako, cirka 19 miliona i 17 para. Si našao ti 17 para? Takav račun misliš šta Slušaj, možemo. pa rabo jedna svinjo jedna. Molim, izvolite. Ti mene šta ti ja govorim? Izvolite. Vraćaj pare koje si mi oteo u kafani. Nemam tata, kupiš se večerno delo i To mislim... su moje pare! Vraćaj pare i neće pucati! Dobra, ajde neka bude miraz. Lepo. Ajde, nije. On je kriminalac. To je kriminalac. Molim vas, samo malo. Šta ti je, da pucaš? Bez obzira, mislim. Aha, se malo. Vojde, skoro 5. Pardon. Jesi izvinjao? Da nisam na smetnji, može A biti? ne, boš šta čuj. Da može biti nisam na smetnji. A ne, boš šta čuj, ne. Samo gledaj. Aha, dobro. Kasno je 15 minuta. Da li prate serije, razne serije? Koje serije prate najbolje obožavate od serije? Mislim, koje serije? Dobar nam je program, je odličan je program, je odličan je, vrlo dobar je program, je odličan se ovo dosta dosadan ovako. Po serija, najbolje obožavam TV Dnevnik, mislim. Da li nema neko iz TV Dnevnika ovdje? Dobar je TV Dnevnik, dobar TV Dnevnik je! Samo da uvijek isti glumci jebe se, imate.